Na parlamentarnim izborima 21. juna u opštini Kladovo pravo glasa ima 21.813 građana, koliko ih je upisano u birački spisak. Punoletni meštani opštine Kladovo glasaće na 31 biračkom mestu, 9 je u gradu, 22 u naseljenim mestima, a svi birači mogu da izađu na glasanje bez obzira da li su ili nisu dobili obaveštenje sa adresom biračkog mesta na kome glasaju. Na biračkom mestu identitet birača utvrđuje se uvidom u važeća lična dokumenta kojima nije istekao rok važenja, ličnu kartu ili pasoš, pojasnio je Zlatko Kalinović, koordinator radnog tela. Svaki građanin koji je upisan u biračkom spisku može da dođe uz važeću ličnu ispravu, ličnu kartu ili pasoš, a obaveštenje uopšte nije potrebno. S obzirom na aktuelnu epidemiološku situaciju zbog glasanja u vreme epidemije koronavirusa, maske i rukavice biće obavezne za članove biračkih odbora, a biračima se preporučuje da ih nose tog dana, a ukoliko ih nemaju, dobit će ih na biračkom mestu, dodao je Kalinović. U skladu sa tim, svako biračko mesto i svaki birački odbor i članovi biračkog odbora biće obezbeđeni zaštitnom opremom i rukavicama i maskama. To znači da i birači mogu da obezbede i verovatno da imaju svako od njih ovu zaštitnu opremu. Ako nema te zaštitne opreme, mislim da će i svako biračko mesto imati određen broj, ako ne i više od toga, zaštitne opreme gde će moći da se preuzme na samom tom mestu. Građani koji su iz zdravstvenih razloga sprečeni da dođu na biračko mesto, osobe sa invaliditetom, nemoćna i stara lica, mogu da glasaju van biračkog mesta ukoliko se prijave radnom telu Republičke izborne komisije opštine Kladovo u predviđenom roku, a mogu do 11 sati na dan izbora o tome da obaveste birački odbor, naveo je koordinator radnog tela. Što se tiče glasača, to jest lica koja ne mogu da glasaju, da se pojave na svom biračkom mestu iz razloga što su osobe sa invaliditetom ili sa drugim zdravstvenim problemom, oni mogu da se prijave biračkom odboru, radnom telu, u petak i u subotu od 8 do 20 časova i na sam dan glasanja 21. juna do 11 časova. Lica koja se ne mogu pojaviti na svom biračkom mestu, to jest koji se prijavljuju komisiji, mogu na telefon da se jave, znači 808 281 i 808 042 i da se prijave da su u nemogućnosti da glasaju na svom biračkom mestu i da traže da glasaju van biračkog mesta. Biračka mesta u opštini Kladovo biće otvorena od 7 do 20 časova. Preliminarni rezultati parlamentarnih izbora biće objavljeni tokom noći, a rok za objavljivanje konačnih rezultata je četvrtak 25. jun ukoliko se ne ponavlja glasanje na pojedinim mestima, navode iz Republičke izborne komisije.